Ništa nije valjalo. I nikada, čini mi se da nikada nisam bila svesna ni lepote, ni kvaliteta, ni sreće, ničega, ništa. Apsolutno ne mogu da verujem da sam toliko loše mislila. Čak sam sačuvala neke dnevnike svoje, ali to zapravo nije loše, nego to su putevi. To je odrastanje i to su traženja. U tom traženju ti si jako krhlomljiv. E to je mladost. I mislim da svi tako, samo, znate, samo budala može da veruje odmah da je baš sve dobro. Mislim, čovjek mora da se nađe. Mali čovjek od 3 godine, 4, 5, 12, 18, 15, to je traženje i nikad nisi zadovoljan. I između ostalog, kada bi čovjek bio zadovoljan na ovome svetu, ne bi bilo progresa nikakvog.